Pozdrav svima! Evo kako se možete rešiti celulita. Ja sam Aleksandra i jednostavno moram na ovaj način da podelim sa vama kako sam ja uspela u tome da se rešim tog odvratnog celulita i šta je to što je kod mene upalilo. Vidim da mnoge devojke imaju ovaj problem, bilo da su punije ili mršavije. Moj celulit je bio toliko izražen da se čak primećivao kada sam nosila usku garderobu, a suvišno je da govorim koliko se isticao kada sam nosila nešto kratko. Zgražavala sam se nad njim. Ne mogu reći da sam se osjećala neprijatno, osjećala sam se užasno, pogotovo kada bih videla da ljudi zaustavljaju pogled nad mojim butinama i nogama. Moja prijateljica Sanja me je jednom prilikom pitala zašto nikad ne nosim kratko. Rekla sam joj za svoj problem sa celulitom i ona mi je tada preporučila Celulex, anticelulit gel, i toliko ga je nahvalila da sam ja jednostavno morala da ga probam. Rekla mi je da mogu da ga naručim na internetu i da ću sigurno biti prezadovoljna jer je njoj baš pomogao. I šta mi je drugo preostalo nego da ga naručim? Također mi je rekla da će me okrenuti za 30 dana i pitati me za utiske. I šta da vam kažem, bila je u pravu. Presrećna sam i prezadovoljna. Celulit je nestao nakon par nedelja, koža je zategnuta i blistava, a strije koje sam nekada imala gotovo su nestale. Sanja nije zaboravila da me okrene i da me pita kako mi se čini Celulex, a ja sam joj se zahvalila. Promenila mi je život. Sada, bez blama, mogu da nosim kratku i usku garderobu i poprilično sam sigurna da se ljudi ne zgražavaju nad mojim celulitom kada me pogledaju. Osjećam se sjajno. Ako i vi mučite istu muku, evo vam proverenog rešenja. Naručite Celulex anticelulit gel i napokon se rešite tog odvratnog celulita. Link do sajta je u opisu posta.